Ukrajinski napad na Donjecku, kome je stradalo 25 osoba, 20 ranjeno, bit će u fokusu sastanka Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Na zahtev Rusije, koja se održava danas, najavio je prvi zamenik stalnog predstavnika Rusije pri Ujedinjenim nacijama Dmitrij Poljanski. Ne sumnjam da će ovaj još jedan zverski zločin ukrajinske vojske biti među centralnim temama Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija na zahtev Rusije 22. januara uz učešće Sergeja Lavrova, napisao je Poljanski na svom Telegram kanalu. Druga tema, prema rečima Poljanskog, biće isporuka oružja Zapada Ukrajini, kako prenosi TAS. Ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov doputovao u Njujork, gde će učestvovati na događajima koje održava Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija, javlja dopisnik RIA Novosti. Prenosi portal informer.rs.